Ja bih pre svega hteo da svima nama čestitam ovaj veliki jubilej. I u to ime da pozdravim sve vas koji ste došli, da pozdravim pre svega gradonačelnika Pirota, magistra Vladana Vasića. Zamenika gradonačelnika Vidojka Panajotovića. Našeg predsednika i predsednika Lovačkog saveza Srbije, Dragana Šormaza, dobrodošli. Predsednika Skupštine Lovačkog saveza Srbije, mog velikog prijatelja Uroša Đokovića. Predsednika Lovačkog saveza Centralne Srbije, Tomicu Radosavljevića. Predsednika Lovačkog saveza Kosova i Metohije, takođe izuzetnog prijatelja našeg Iliju Elezovića. Potpredsednika Skupštine Lovačkog saveza Srbije, Zlatomira Rašića. I da ja ne bi ovako dugo pozdravljao naše prijatelje i goste, hoću da vam kažem da su ovde prisutni predsednici iz cele Srbije, predsednici lovačkih udruženja. I u to ime i njih i sve ostale goste, kao i naše lovce, srdačno pozdravljam i želim im dobrodošlicu u našem lepom gradu. Hteo bi nešto što mi je u početku palo u oči, to je mi ne gazimo drugi vek, mi i tekako gazimo treći vek. Mi smo osnovani 1897. sada smo u 2017. tri veka, znači naše udruženje se prožima i u ovom smislu da kažem izdržava i postoji i sa ponosom slavi ovaj jubilej. Hteo bih takođe da se zahvalim i da kažem da naše lovačko udruženje je jedno po površini od najvećih u Srbiji. Imamo oko 800 lovaca, otprilike svake godine smo tu negde, plus minus. I da u našem gradu, između ostalog, što štitimo, zaštićujemo prirodnu sredinu, što gajimo divljač, što u tom smislu zaista delujemo na očuvanju prirodne sredine, mi se takođe bavimo i nekim komercijalnim lovom i ostvarujemo značajna sredstva u ekonomskom smislu, i vezano za naše udruženje i za naš grad zaista doprinosimo boljitku života svih naših građana. Na kraju, da vam kažem, voleo bih da se zaista još dugo, dugo sastajemo, da se družimo i u tom smislu da slavimo još puno, puno ovakvih godišnjica i dobar pogled svima i hvala vam.